Danas ćemo otići u što više moguće prodavnica i kupit ćemo najjeftiniju stvar. A na kraju ćemo otići u najjeći shopping centar u Srbiji i pokušat ćemo da nađemo najskupiju prodavnicu i da kupimo najjeftiniju stvar. Vlogmaš time! Vlogmaš time, vlogmaš broj 2, idemo odmah u prvu prodavnicu, znači nema gubljenja vremena. Već vidim ljudi zaspali, gube koncentraciju, moram odmah snijemo vlog. Prva prodavnica Univer Export. Šta ćemo kupiti? Najjeftiniju stvar. A čega najjeftiniju? Najjeftiniju stvar. Najjeftiniju stvar u cijeloj prodavnici. A ne smemo uzeti isto. A svako mora po jednu. Da. Ja sam našao luk i 2 dinara, ali ne može kao premale. Može ako stavim 2. Koliko ona ti izađe? 6 dinara. Money. Dario, jedna žvaka, šok je 15 dinara. Ovo je 10 dinara. Money. Račun 16 dinara. Ja sam uspio da kupim luk. Prvo sam te uzem za 2 dinara luk, ali nisam mogao. Na kraju sam uzela za 6 dinara. Ti si uzela prašak za pecivo. Za 10. Ušti sad jest luk. Ušti jest prašak za pecivo. Neću. Pa neću, ni ja jest luk. Ja jesam sad već možda matur, ali ja se sjećam kad sam ja kupao u prodavnici da je hleb bio 20 dinara. Sad gledam na kasi, 25 dinara bananica. 25 dinara bananica. Bananica ulika hleb je ulika. A Dario, šok žvaka. 15 dinara. Idemo dalje, sljedeći cilj je da nađemo najjeftiniju hranu. Mi smo sada došli sa puta iz Koreje i šokirani smo koliko su se povećale cijene u Srbiji, da čak mnogo, mnogo stvari skuplje u Srbiji nego u Koreji. Tako. Još smo bili u Beču par dana proveli i shvatili smo da su neke stvari čak i tamo jeftinije nego kod nas. Tako u Srbiji cijene su ludačke. Da, ovaj izazov ima dodatan sloj težine. Nezadovoljstvo. I nezadovoljstvo isto, da. Moramo otići na benzinsku pumpu. Tu smo jednom išli, sećam se, isto sam tako kupovali najjeftinije. Kao što god sam spomenula, ovo nije prva epizoda ovog serijala. Već smo snimali jedan, međutim cijene su se toliko promijenile da smo odlučili da snimimo i drugi deo. Nadamo se da nećemo moći da snimimo i treći deo. Molim te da ostane samo na drugom delu. Ja, koliki nam je budžet? Prošli put je bio 1200 dinara. Ajde, sad imamo 2000 dinara, pošto sve povećalo se. Ajde. Jel čudo izgleda ovaj setup? Dobro je. Već smo ga testirali kući, pogledajte ovo. Ovo je test. Kad smo bili u Koreji, gledali smo jednog Rusa koji snima kod njih na pijaci i da bi imao slobodne ruke da bi mogao da snima kako ono priča s ljudima na pijaci, onako stavi kameru u torbu. To se meni jako svidalo, teo sam onako da probam, da im dao što to može da se izvede. A vi ćete iza da vidite moju frizuru, moj mulet. E sad ćemo sa tim setupom da idemo u pumpu, da vidimo da li uopšte može da se snimi šta. Zvuk je bio loš, pa ću ja da pričam. Shvatio sam da najjeftinije piće nije bila voda, nego Coca-Cola. Male bočice vode su se kretale od 115 dinara do 90. Trebalo nam je vremena, ali smo uspeli da nađemo najjeftiniju stvar na pumpi. Takir je besplatan, vidi, on je džaba. Bili smo sad na pumpi, najjeftinija stvar u cijeloj pumpi je bilo ovo. Koliko je para? 49 dinara. I to su neke bombone koje ja inače volim, ali ne vezi bombone su. Kupili smo najjeftinije piće i najjeftinije energetsko piće. I bilo je 79 dinara. Inače, u Koreji limenka ovakvog pića košta oko 30 do 40 dinara. U Beču košta 0,55 centi, ja mislim. I najjeftinije energetsko piće na pumpi je ovo, košta 109 dinara na popustu. God damn. Znači, skoro 1 euro. Znamo jedno mjesto gde su dobre cijene za dobru klopu, a pre toga meni je jako hladno, ljudi. Ne znam, vidite koliko šmrčem, prehladio se nešto. Nemam zimsku kapu, tako idem da kupim najjeftiniju zimsku kapu. Ovo će biti presmešno. Hoćeš ti da mi biraš najjeftiniju zimsku kapu? Da. Sad već pričamo. Da, delo je dobro. Delo je dobro. Ova prošla kapa je bila 300 dinara. Sad ću njim da ćemo naći nešto jeftinije. Zimku, pa što mi je ova kapa? Ovaj sok košta više od ove kape. Kapa je 100 dinara, ali ova kapa je magična. Svetli. Još je slomljena ova zvezdica jedna. Pa da. Ne, a nije, ja mislim, tu ispod je taj prekidač. Ma ne, nego zvezdica prva je slomljena. Vidiš? Da. Poenta kape da me greje, brat. Ovo je... Pa zim, da mrazu ova kapa. Šta mi je da severnom polu nije hladno? Hladno je, brate. Mislim, ali on ne nosi ovo sigurno. Nosi, brate. Jesi vidio njegovu sliku nekad? Ne možem s njim. To je bukvalno papir, vrat. Te ja sam pokrio uši, razumem. A, baterija mi je uvet u brat. Mislim da je malo prljava. Što me bodu baterije, ove lampe u glavu me bodu. Jesi rekao najjeftiniju? Pa jest.
ne znam koji izlama, evo što ne okrenem. Jako si cute, sad ti pogledaš. Što najgore, prekuvetam, sam što, ovdje mi je baterija, vidi. Možda da je poguram malo da mi nije uvet. Bolje od kačketa, zašto mi je prekušio, razumem, što to mi je trebalo. Moram otići neki najjeftiniji čaj, pošto baš se prehladio. Sad smo kupili najjeftiniju kapu, ali ajde da kupimo neku najjeftiniju stvar dok smo tu, već blizu tržnog centra. Proverio sam cijene ostalih kapa, ali stvarno ovo je moja bila najjeftinija. Kasnije smo kupili neki ukras za 100 dinara, što smo se realno zeznuli. Inače sam ja video raj čarapa. Našao sam toliko savršene čarape, ali su bile 250 dinara. Bukvalno smo naišli na najskuplje čarape. Šta ćemo? Nekada sreća nema cenu. Aj ti probaj da budeš sretan bez čarapa u sred zime. Tako da smo sad završili sa jednim ukrasom od 100 dinara. Zašto ne znamo, scenkama ovo inače košta vjerojatno 10 dinara, brat. Ali ću da ga pogledam kakav je. Ovo je 100 dinara, brate, ovo ja mogu napraviti kući, razumiješ? Ja, možeš, dam ti 1000 dinara ako napraviš to isto, možeš. Dobro, neću napraviti isto. Ajde, ajde. Neću, vidi, imam sad šljokice svuda. Ne, jesi ti neka cenku u životu? Pa je jednom slučajno, vjerovatno. Snimit ću se. A šta ti, ovo imaš dupli list vamo? Aha, ima još listo. Aha, gledaj, pa dobila si ti svoju vrijednost. O, dobila sam. Ako ima 5 lista, onda okej. Okay. I naišli smo na tezgu da su sve čarape 250 dinara, tako da nema jeftinih čarapa i god se uzela Van Gogh čarapu. Wow. Šta si ti uzela? Ja sam naravno uzela. Šta? Ja nisam vidjela šta si uzela. Nisi vidjela? Novak Đoković. Novak Đoković čarape. I to Novak Đoković ko da ga je naslikao Van Gogh. Wow. Ja sam jako glavan. Ja isto. Znači svoje okupovanje čarapa me je iscrpelo jako. Ajmo na klopu, goco. Sad krenuli smo prečicom naši, nakon pomisla su u glavi idemo najjeftinijim putem, pošto pogleda ko izgleda, vrat. Najjeftiniji put. A, realno. Ovratno nije ni trebao da bude put. Da. Stigli smo u Stepin Vajat. Je, to je inače restoran koji jako dugo postoji u BG-u. Ja sam vidjela da kao neki stariji ljudi, stariji Beograđani, kažu kao da su oni posle izlaska ovog dolaze tu. To je baš ono staro mjesto. Sve što je jeftino u Gocu nije bilo roštije. Znači uzao sam lepinju sa kajmakom, ja mislim. Dobro, koliko košta? 150. Sljedeće što je najjeftinije je pomfrit 200. Dobro. Tu uzem neki najjeftiniji roštilj možda? Nemoj. Ovo je kao najjeftiniji iz te prodavnice. Sad ako nije roštilj, nije. Nema mesa, baš sam te lijelim neko meso. Malo da se podignem, pošto sam baš oslabio od bolesti. Jesi ti to uzao luku s kajmak? Jesi ti normalan? Pitala me prilog, nisam ni znala da se uzme prilog uz lepijem s kajmakom i uspanjičio sam se. I uzao si luk. Luk i majonez. Pa jesi ti normalan? Šta ti majonez uz kajmak? Da vidim kako to izgleda. Ja sam se zbunio, brate. Još ja čujem ti govoriš neki paradajz, nešto gledam šta ovaj lik priča. Oh my god, ovo izgleda jako loše. Šuti, možda je dobro. Možda si otkrio nešto novo. Luk, majonez i kajmak. Luk, majonez i kajmak. 150 dinara. Da ja da pravam. Kakav je? Da ja da jedem, jako sam gladna, ne mogu više snimati. Če želim da provam ovaj kajmak i majonez. Ima smisla malo, a? Ne, bar. Poješću ja, ajde, znači. Zezla sam, izvini me, nisam htela majke. Ja? Zna si me reče kajmak. Ko još uzme prilogu s kajmak? A mogu se reći malo posoli mi, vratno. Ne znam, zbunio sam se jako, brate. To samo tu govore o štampama, kako je fani. Mora se Novak Đoković, postao Novak Đoković na kvadrat. Nije dobro. Malo se raširio. Ovo, čemu ovo? Šta se svađate oko Đokovića? Gdje nisi gledaj? Ej bre, osjeti mi Đokovića. Alo bre, to je moj Đoković. Hlad, beš ko... Ne, puštaj mi Đoković, hlad. Ne, dobi Đoković bre. Alo bre, osjeti. Ej, to je moj Đoković, čarapa, ne vaša. Ne. Ostavi mi bre Đoković, čarapa. Pusti mi bre Đoković, čarapa. Treba sam više uzeti. Baš je ono isto crvena kao i ove ostale. Nastavljamo dalje, bez moje kape.
Uglavnom sve snijemo u Novom Beogradu pa smo odlučili malo da dođemo u Zemun. Realno, mogli malo više da dolazimo u Zemun. Malo smo zakasnili na pijacu, ali imali nešto otvoreno. Sam morao šeći da WC papirom. Kupili smo WC papir za 250 dinara, što je najjeftinije. Što je ovo skupo, a to je najjeftinije. Slušaj ovo, u supermarketima najjeftinije 500 dinara. I mi bili u supermarketu, ja kažem Dario, 500 dinara su toalet papir. Kaže Dario, ja neću brisat dupe i ode i ne kupi. O, nisi kupio, a te što si? To ne znači da je moje dupe usrano, nego ja perem svoje dupe, ljudi. ti si ovaj, progresivan čovjek, ti kao koreanci, ti imaš bide. Kako pereš? Da moramo pičiti ovome. Ne moram. Jer kikiriki najjeftiniji. Ja mislim su semenke crne, ako ih ima. Pečeni badem. Znam da ne deluje kao da je jeftino. Ovo je bilo najjeftinije kao koštunjavo voće, zašto nemaju ove semenke suncokret i to, nego ovo je bilo najjeftinije. I kupili smo za 100 dinara, tako da. To je neke 80 grama. Što bi ovo? To je tarde krenuo. To je jedno što ne volim kod ovih praznika. Jako je dobro. To je sve pojesti, nemam ti ništa. Daj mi jedan da probam. Ove moje crvene ruke smrznute. Ovo je dobar, ve? Jako je dobro. E! Šta je, bre, uzmi još 100 dinara. Što lijepo ovo naše more. Wow. Šta je ovo Sava, Dunav? Dunav je. Dunav je. Joj, ko bi rekao će u decembru biti ovako hladno? Ko bi rekao da je zima u decembru? Šta bi dao za jedan čaj sada? Kako smo došli u Zemun samo zbog ovog kafića i ne, radi, ali je na tri sprate puno, tako da ništa od toga šteta. A baš je lijepo iznutra, bukvalno bolje nego s polja. Ali, e, ali to je jako malo iznutra. Mali je restoran. Izgleda jako veliko, stvari baš malo. Danas, po spratu ima 3-4 stola. Bukvalno ne. Sad se nalazimo u najskupljem delu grada u Beogradu. Beograd na vodi. Je li to najskuplji deo? Verovatno. Ja mislim da jeste. Najnoviji deo, eto, ako to ima smisla. I ne znam gde sad tu možemo trošiti pare. Mislim, može svuda trošiti pare, ali ne znam šta da odaberemo. Koliko je, znači, lijepo sve, bukvalno, ono, pogled je prelep, veče je prelep, ovo iza nas je prelepo. Mogao bi se reći da je 2% kao Koreja. Na! Ne možemo da prođemo. Pa i tu možeš trošiti pare, kupiš stan. Da. Kao najjeftiniji. Šta misliš, koliko je najjeftiniji stan ovdje? Ne znam koliko je kvadrat, ne možemo ni kvadrat da kupimo, ne stan. Sad sam gledao tu u Beogradu na vodi, baš nije toliko puno prodavnica, jer pored imaš jako velik shopping centar. I onda vjerojatno ni ne otvaraš uvijek prodavnice. Sad idemo u najveći, najskuplji, najnoviji shopping centar u Beogradu. Nisam bili na čaju. Jeste, realno, ja šmrčem i dalje. Znači ja sam u šoku, brate, svaki kafić je prepun. Nema nigde mesta ni u jednom kafiću. Čekao sam za čaj 20 minuta, čaj za poneti. Sam da nađem neku prodavnicu koja je najskuplja i da imamo šta je najjeftinije. I to je to, brate. Ja ne mogu više da izdržim, meni je dosta ovog klipa. Ceo dan smo na nogama, čoveče. Evo, Goca kaže da je Hugo Boss jako skup. Ajde vidim. Što neš da uđeš? Pa nosiš moju najlepšu jaknu, ja ovu jaknu imam od srednje škole. Pa to je poenta, da je apsurdne su cene. Goce za 5 godina kad se proslavi, bude puna para. Hugo Boss na nogama, Hugo Boss na uvetu. Ne mogu ni ja više. Šta je bilo? Gledao sam neku jaknu, šta miš pošta je? 500 evra. 3000 evra. 3000 evra? 3000 evra jakna. Šta, onda su čarape su im 300 evra, brent. Dario je odlučio da ode u Hugo Boss da kupi čarape. Zašto rekli smo, ćemo otići u najskuplju prodavnicu. Gdje ću kupiti najeftiniju? Najeftiniju stvar. Ajde. Ne želim, znači ne želimo oni malo lajka like zbog klipa. Te čarape moram nositi sljedećih 15 godina da bi se isplatili. Vidjeli smo šta hlad radi s čarapama, čini će izdržati 3 mjeseca. Da. Kupio si. Ne znam da li je ovo najjeftinija stvar, ali glupo je da uđeš u najskupnu prodavnicu i pitaš prodavačicu šta im je najjeftinije. Dobro, šta si kupio? Ja ipak imam ono nivo srama i nemu, tako da znam sam youtuber, ali i dalje se sramotim. Kupio sam čarape. Sjeti se, smo mi na početku klipa kad smo kupili Đoković čarape. Da. Rekli da su skupe za 250 dinara. Dobro, koliko su sada ove? Najjeftinije čarape. Znači, ostale su mnogo skuplje. 2000 dinara. Da vidim. Su bar dobre. Oh my god, ružne su. Razumijem da što skupo je, pa onako mora neko ide s tom da ne bi nešto uradio, valjda, ili nemam pojma. Ma nije, mislim da to više kao usluga, kao da se ti osjećaš bitno. Znam, ja ono ušao unutra, tražim šta ga FT nije žena stoji pored mene koji idiota, što je bilo sramota, brate. Da. Nemoj da snim, ono stoji žena pored mene dok ja gledam koja je na FT nije čarapa. 8 minuta, razumiješ. Za sljedeći put ću gledati skupim hrabro se da uđem u neki Gucci gang ili Lamborghini store. Ali mislim... Treće je vremena malo se naviknem na ovu novu klimu.